kosa pa. Voda bila vrlo, pa onda mama vežeju pa nagranke zapravo na rukovete, jel tako? A brat moj 57. godište, on nije teo uža prostira. Ha, da. To je to. Moj prijatelji, pa lepo si tamo. Da podneće mošinu. Da, dobro, eto. Pa imam. Pa bit će jedno 3 nagranka, a? Moj možda ga nađe. Moj prijatelj Branko, eto. Pa da, znači to je ta njiva. Pa ima jedno, pa pol jutra ima, jel? Pa dobro, nema veze. Ajde da mi lepo ovako kažem, to je žitance lepo. Biće i kruva i ruva i brašna. Idemo mi kose skiniti, pa vodira, pa brusa. Pa ćemo, a di su kupljačice? Ja ću ispreći konja da otpusti. Pa de ispregni, pa ispregni, jesi nakosio? Dobro, eto, možemo evo tu nakositi negdje kod komšije, pa ćemo... Vezat ćemo ga za... Pa da, pa prijatelj, on ispregni toga svojega žerava. Eto, ili da ti pomognem ili ćeš sam, ajde. Ti samo čekaj. Pa da. Izvadi kosu tu. Pa dobro je, onda eto. Pa beti ga u ladovinu da to muve ga ne grizu i tako je. Pa dobro je. Prijatelju Branko, eto žito ja ću probat zubima, ja mislim da je zrelo. Vidit ćemo. Eto ti pol jutra, evo mi smo doma pokosili 5 jutara pa sam došao tebi malo pomoći. Evo da probam jel je zrelo, evo pod zubom se vidi, eto runit ćemo, pa eto. Ja mislim da je. Pa je, izgleda da je de. Ajde ti uzmi sebi kosu pa ćemo... puko je zub. Dobro. Ni zub se ni prebio. Ajde pa ćemo uzeti kose. Sad ćemo popiti malo rakijice. Tako je. Eto. Tako da bude na... Pa da bude blagoslovljeno, jel? Da. Hoćeš ti prvi ili da ja? Samo pomogu. Znam, ajde gutni malo. Evo sad, kod tebe sad je, eto, ti si sad tebi to malo ostalo, pa hoćemo, jel tako? Pa hoćemo jedan drugom. Da neće kiša. Mogla bi. Pa znaš lani kad smo u nagranke, a? 13 pa do podne, u pol 12 du. Ovo ćemo metiti za 200 fati u džep. Pa to je mjesto, ona u košovu vode, to je za žene, to je za ove što kupljačice. Ajde idemo tere prvi. Pa da. Meti kosu na rame. Sad moramo udalno ići, jel da? Pa ćemo popreko, jel? Pa da. Pa da, eto bit će i slame, bit će i zrna, bit će i kruva. Svaki ovaj klas se mora dići, pa to je kruh naš, eto taj manjičav, taj smije upast, a sve ostalo, Mando, moraš lagano, pa lagano kad bude se kupilo, tako i grabljice da ne otresu, jer onda šta smo sijali. Eto vidi, evo nema puno rastura, di koje zrno, eto vidi. I tako ide pa kupi, jel? Eto, i sad onda ako kosac nije dobro naložio, onda klas bude drugčije okrenjen, jel? Onda meni psuje, eto, ovo malo travu, eto tako, pa okrene črepom, pa eto tako. To su žene moje radile, eto. Pa onda uža prostri, di si Stepoš? Nisi prosto, pa dobro metiću, eto. Eto tako, tu travu mora se pa onda opet druga, 2 rukoveci i 1 snop. Pa eto tako, viš kako je lepo naložito. Kad bi to bila ledotočina, eto sad je to 1 snop. Eto i dobro. Evo istina je podne zvoni. Evo, eto sada,
I poveži i sad teraj dalje. Da vidiš kako je klas lijep. Eto, nema ništa. Pa da. Eto onda. Pa da. Tako, tako. Eto, pa opet jedna rukovet, pa druga, pa dvi rukoveti. A koliko su dugačka uža, kako je žito, ne možeš. Pa da, uvijek klas okreni. Eto tako. Onda da povežemo, eto, to tako pa poveži. Eto, onda metneš tako, pa rukopet metneš ovako, da, i poveži. Eto, stisneš malo tamo, malo vamo, eto, za 3 puta zaždrgneš, eto i gotovo, eto i bolje, eto, to je sve. U selo kad ideš, pa nek seljani vide koliki je klas, jel? Pa jednoga tamo, pa jednoga ovamo. Eto tako. Eto vidim. Sve je moj komšija, moj prijatelj Braniša. Vidiš kak je klas. Nek narod sad nek svisne. Pa da. Bez kruva i bez ruva i bez poštenja i bez pajdaša i bez kuma nema sreće kad ti jadi vani. I bez sunca i bez neba i bez žita. Ajde, žerapla, pa žerapla. Nikad, nikad ne. Da, eto ode, evo ja i Ivo stoji nas dva. Eto, pomogli smo našem susjedu, komšiji. Eto, pa va će biti kruva i ruva. A nas dva ostali, a? Nas dva iz jednog grada. Ajmo sad po jednu popit pa ćemo onda upreći konja pa idemo. Ajde. Ajde, ti si sipla isto pa... Iako ne piješ, ali nema veze, jedna se može. Aha. A, dobra pali, dobra Onda je. ćemo konjem dobro izgaziti i onda ćemo svi skupa vetrenicu, pa ćemo to ovijat, a vi ćete blago kuvat. Dobro, i sam kaže šta da ja kuvam, ja ću to vama napraviti. Gušćeg paprikaša. O, dobro, dobro. Dobro je. Dok vi budete bili tamo na njivi, ja ću... Za 10 ljudi to će biti dosta. Dobro. Ja ću to onda pripremiti dotle. Eto, možemo. Možemo, ajmo. No! A šta ste to metili sada konju oko vrata? To je komod se zove, jel? Aha, a za čeg to služi? Pa to služi isto za vuču kao što služi jam. Aha. Samo to se više služilo, s tim se služilo više u brdskim krajevima. Ali kad je ovako nešto, kada konj vuče tako manji teret, onda vuče na tome. Na tom je siguran onda? Da, na tome je siguran. Da, isto je to inače koristi se u Njemačkoj, Austriji na konjima, jel? To je kao starije nego što su amovi, jel? Ali je funkcionalnije. Jel? Eto. Pa ćemo nagazit par vreća, ovijat, pa ćemo onda za kruv će biti. Ajdemo. Ej, curi. Ej.
Valjav si majku, šta radiš? Ej, no! Ajde. Bandika. Da ništa ne ostane, jel? Dobro, tako. Ajde. Bandi. Ajde, nemoj tentat. Tako. Ajde. Sad ćemo ovoga, ja ću sad ispreć, pa ćemo slamu odbaciti unutra prema stupu, pa ćemo sa petare u osmak, pa ćemo iz osmaka u vetrenicu, pa ćemo to onda očistiti. Ovijat pa ćemo onda u vreće, biće za kruh će biti. Pa dobro. Koliko toliko. Koliko bude biće. Odvešćemo u Črnkovce u mlin i dobro. Pa da. Ej. No. Sad ću ga ja odpijati u štalu, pa kad se ja vratim, onda ćemo zajedno. Ej, dobro. Pravite što treba Ajde. je. Eto, ajmo sad pa ćemo to odbacit. Slamu pa ćemo vidjeti šta je konj nagazio, šta ovršio. A vama je napravio nekakav posla i ovo. Je, pa ćemo eto sa petare u osmak, pa onda odmah u vetrenicu. Pograditi ovo. Da to napravimo što prije, eto čovjek kirvaj pa da ima se za kolače brašna ili za kruh, jel? Eto, ima dosta. Biće. koliko ima? Biće. Pomalo Koliko ima. Prvo ćemo ovdje pa ćemo onda okolo, jel? Eto tako, pa da. Eto, samo tako ćemo malo, jel? Sada, eto, malo rukom ako ti šta ima svećega. Dobro, eto, tako, ajmo, dečko, pa ćemo mi to nešto, baka drži, pa ćemo mi to u osmak, jel? Tako, jel? Slamu odbaciti, tako da nema. Slama to će vetrnica uvijek. A da. Eto, dobro, nema veze. Eto, ajmo. Pa ćemo u osmak, pa onda... tako. Eto ga. Još će biti 10 osmaka, dosta ima. Koliko ima? Za nas će biti. Ima, tako je. Da. Mislio sam da ti je onda bolje da ti sipaš, Da. a ja ću okretati. Može, kako vi bude, samo vi kažite, ja ću što kasnije raditi. Ajmo pa ćeš ti sipat, a baka će tu pridržati da ne sturi dole. A ja ću polako okretati. Ajmo polako u ime Božje.
Ajde sad još malo, pa eto pol smo napravili, još se malo strpi, pa onda ćeš iditi ako trebaš nekud iti. Pa trebam iti, za mi je drago. Pa... Moram raditi, a naša me čekaju, joj Bože dragi. Dobro, tamo neš nikad zakasniti. Ma kad neću. Pa moramo napraviti to što smo započeli. Pa znam da moramo. I vrućina i sve, i ko te pita radiš udjela. Dobro, stići ćeš tamo. Pa stići ću, da, pa znam da ću stići. Samo to moramo još pograbiti pa žito. Dobro, ajde doćemo, hvala Bogu, izdržat ćeš to malo i onda ja ode, a vi se gombajte, što mene briga. Dobro. Dobro je. Kakva je godina i dobro je. Da. Dobro. Može da sipamo? Ma može, ajde, ne moraš sve grabit, nema veze. Povezat ćemo pa sve ćemo još potlama. Sipaj samo, eto. Sve pa ćemo... A vi ako ide dogurajte kolica. Da ne moramo nositi pa ćemo onda odmah pred kola odvest pa opet upreći konja pa onda s njim za Črnkovce. Kod Marijana pa neka se to povezat ćemo, eto, vreću i dobro, eto, da ću tako se. Tako, ne mora, dogurajte tu bako, dobro. Ali zajedno ćemo, bit će lakše. Zajedno, da. Ne mora vlast ni znat koliko smo, normalno, koliko smo mi navijali, eto tako. Dobro. Šte da ja guram ili ćete vi? A ja sam stav. Ajde, idemo sada do kola, pa ćemo onda metit ostrak, pa onda upreć pa u mlin. Eto tako. Čekajte, ja ću malo podići. Opa, dobro. A prođe. Tako. Eto tako. Tu ćemo, eto tako. Ajmo mi sad to lepo u kola. Ojoj. Tamo ćemo odstrah. Može. Dobro. Pa opet. Dobro. A vi bako idete pripremite tanjura. Dobro, sad ja... Tanjure i jelo je vala gotovo, jeste skuvali, jel? Dobro, gotovo je. Odgurat ću ja. A dok vi pripremite, mi ćemo po jednu popit rakijicu prije početka opet kretanja za mlin. Ne moraš kolica ni daleko, samo je tu malo vlada da se ne rasuše, desno i dobro. Eto tako. A i Bog šta mu podori, da. Dobro. Za danas dosta. Ko će vrag raditi cijeli dan? Eto tako. Ajdemo ljudi, vi ste se sad naradili, idemo južinati. Ajde. Ajdemo dobro. Tako, sad ću ja vam odrezati kruva. Dobro, ajde vi narežite kruva, ja ću ćemo mi odmah. Hoćete vi ovamo sesti? Pa ne, ja ću se s one strane. A idem ja doneš čašice, što ćemo mi po jednu prije jela. Evo, ko će okrajka. Ajde, pa kiš, ajde sedi majko. Ajmo mi sada. Ajde, dok se ne oladi, evo. Eto ćemo rakijice iz 2,5 deca, čašica, flašica, jel? O, dobar kruh. Da. A još ću jednu, neću više. Ako pojedete, lako je odrezati još. Evo. Tako. Eto ga, tako. Evo, posluži se pa ćemo... Ajde sada. Pa idem ja ću, ja sedem s ova. Evo vaša čaša, pa mora kuvariti čaša. Vruće, jako je vrućina. Pa je. Kod špore taj vruć. Šporet je zidan i nema ovoga što se kaže, nećemo kuvat na plin. Nema toga. Ajde, idemo mi sad onda. Na zdravi, tajte. Ajde, živeli. Aha, baš je dobra. Aha,
A ništa, idemo onda. Idemo grabiti pa ćemo jesti. Poslužit se, guske su mlade. To ćemo vidjeti kad počnemo jesti. Da. Vidimo da je dobro očupano pa... Pa da. Eto tako. Da. A dobro, polako, ne trebamo se žurit, pa eto. Pa da. Dobro. Evo. Kruo ćemo uzeti. Ajde vi grabite, vi ste stariji. Evo sad ću ja sam dok si malo kruo otkinem. Eto. Eto, da. Koliki je buncak. Pa da. Da. Ajde tebi treba. Sad si kazao žuri, ti se znaš što te čekaju. Dobro, ne čeka, dok se ja najedem ne čeka. Ko čeka, taj dočeka. Tako i treba. Ajdemo se prekrstiti. Hoćemo se prekrstiti, moliti. Oca i Sina i Duha Svetoga. Dobro je. Morate se požuriti, vi kada se nekako oblači, da neće kiša padati s tim žitom, da ne nakisnete. A da, onda opet sušit, natrag uzeti na petare pa se sušit. Neće primiti u mlin. A da, a dobro odveće. Malo po njem pokasat, dobro je uranje. Da. Malo. Ajmo sad, ja ću još malo putnik radi vrućine. Jednu putnu. Putnu pa polako, pa mi idemo u preć pa polako za Čerkovcu. Ajde, a vi pa ako perite suđe i to. Dobro je, sam vi, jak dok vas ispratim, onda ću ja. Dobro, s Bogom. Bogom. Ajde, s Bogom pa ćemo mi u preć. Ajde, s Bogom.